kraj ovih naših današnjih obraćanja ostavili smo, naravno, našeg zajedničkog kandidata za gradonačelnika Beograda i kandidata za odbornika u Skupštini grada Beograda, gospodina Borislava Antonijevića. Ja sam dužan da kažem da će on posebno nakon predaje naše beogradske liste predstaviti svoj beogradski tim, na čijem čelu će se nalaziti gospođa Radmila Vasić kao predsednik Dveri Beograda i gospodin Božidar Pavlović kao predsednik Beogradskog odbora POKS-a i niz drugih kvalitetnih ljudi iz različitih struka, o čemu će biti posvećeno posebno predstavljanje, a danas imamo priliku da čujemo gospodina doktora Antonijevića, zašto je on, dakle, pristupio ovom patriotskom bloku, šta on misli o tome, naravno, i kao neko ko je član udruženja lekara i roditelja za nauku i etiku, i naravno, kako vidi svoju buduću gradonačelničku funkciju. Izvolite, gospodine doktore. Draga braćo, sestre, pomaže Bog, uvaženi predstavnici medija. Uvek je ovako na kraju pričati najteže, pošto su prije vas svi rekli skoro sve. Ja ću samo da se kratko osvrnem na ono što smo mi radili, u stvari zbog čega smo se pokrenuli. Pokrenuli smo se zbog nečega što nam je svima bitno, po tome Ivo Strujić pričao. Znači, mi smo se pokrenuli da zaštitimo decu, da zaštitimo decu od nečega što nije dobro. Mi smo se uvek trudili i kažemo da je došlo vreme za promenu narativa. Narativa u kom smislu? Narativa da prestanemo da pričamo loše jedni o drugima. Da prestanemo ljudima da predstavljamo loše poteze, loše stvari ovih koji su bili pre nas. Hajdemo svojim primerom dobrih ideja, dobrih stvari, onoga što možemo dobro da uradimo, da pokažemo da smo bolji i da pokažemo da je ta naša namera da nešto promenimo stvarno takva. Mi iz Udruženja Lekari i roditelji za nauku i etiku stvarno se nismo bavili politikom. Da mi je neko rekao da ćemo uopšte biti na tom pragu ili na putu bavljenja politikom pre par godina, ja bih mu rekao onako, dobro, ajde, u redu je. Mislim, to nas ne interesuje. Ne interesuje nas ni dalje. Mi u ovo nismo ušli kao političari, ušli smo kao obični građani. Možda malo neobičniji od drugih, zato što se bavimo specifičnim poslom, bavimo se zaštitom zdravlja, unapređenjem zdravlja i bavimo se, mislim, najsvetijim poslom, a to je lečenjem ljudi. I još jedan segment u čemu je naš posao iznad svih ostalih, donošenjem zdrave dece na ovaj svet, praćenjem trudnoća, savjetovanjem da nam se što više dece rodi i koliko god možemo da u tome pomognemo. Jezivi su podaci koji se čuju. Podaci su da je broj rođene dece od nekih 50. godina do 2020. godine opao 3 puta. Jezivi su podaci da je za godinu dana Srbiju napustilo skoro isti broj vaše dece, naših prijatelja, naših poznanika. Znači, napustio je Srbiju skoro isti broj koliko se dece rodilo. Znači, ne pričamo o broju koliko je umrlo. Nećemo da pričamo o umrlima, zato što su u posljednjih 2 godine ljudi trovani tim ciframa i tim brojevima da bi se podigao strah. Strah koji nas je odvojio od svojih najmilijih. Strah koji nas je odvojio od prijatelja. Strah koji nas je odvojio jedni od drugih i postigao neki efekat onoga da nas razbiju zato što su tako oni jači. E pa mogu da vam kažem da vam to nije uspelo. I ta 3 prsta koja svi drže kao znak srpstva ovako, nije takav, nego je ovako. I polako smo počeli da se sastavljamo i nadam se da će se ova tendencija ovoga što je Patriotski blok uradio nastaviti, pošto u raznim pričama sa raznim poznanicima i prijateljima koji su članovi raznih stranaka, neverovatno je da ja čujem da je svima isti cilj. Bolja Srbija, bolja zdravstvena zaštita,
da nam deca žive bolje, da čitav ovaj narod živi bolje. Ja sam ih jednostavno pitao, čekajte ljudi, ako su nam ciljevi isti, pa zašto onda nismo svi zajedno? Zašto mi ne možemo da se ujedinimo, ali svi da se ujedinimo u tom cilju, nema veze sa koje strane put ka cilju ide. Bitno je da nam je cilj isti. Mnogi se nasmeju, doktore, ti to ne razumeš? Da, ne razumem i neću da razumem. Kada smo pre nešto više od mesec dana održali konferenciju za medije, gde se od medija, nažalost, kao i u ovih proteklih godinu dana, pojavilo samo par naših prijatelja sa YouTube kanala Srbin Info i Nulta Tačka, ostale medije naše mišljenje ne interesuje, zato što mi pričamo ono što medijima je naređeno da ne sme da se čuje. Žalosno je to što ne sme da se čuje, da je to istina. Sada smo dobili priliku da možemo da vam kažemo tu istinu koju niste mogli da čujete, a koju sam ja ubeđen da vi svi znate. Svi znaju šta je pogrešno, svi znaju šta ne treba. 1000 puta sam pitao moje kolege, pa ljudi, obzirom da znate šta ne treba, zašto ne izađete i to kažete? Sagnu glavu, prođu, potapšu mene po ramenu. Rame mi je oteklo od tapšanja. Posle te konferencije za štampu, na kojoj smo izneli naš program, zdravstveni program zaštite dece i uopšte naših nekih ciljeva, nećete verovati, Dveri su nam se javile da u potpunosti podržavaju naš zdravstveni program. Za nepunih sat vremena smo dobili mail da smo mi onako gledali sa čuđenjem. Malo smo se i mi ponašali političarski i sačekali smo par dana da vidimo da li će se još neko javiti. Niko se nije javio. I to je jako žalosno, zato što je ispalo da udruženje lekara, roditelja, ne podržava, da taj program ne podržava niko osim jedne stranke. E pa ta stranka je počela ujedinjenje, ta stranka je počela okupljanje, ta stranka je počela okupljanje i nepolitičkih činovnika i činilaca ove zemlje. Ta stranka je prepoznala da neki ljudi koji se ne bave politikom, koji su deo običnog naroda, koji znaju obične probleme, a to smo mi koji radimo 20-ak godina u struci i znamo kako izgleda biti van svega i znamo kako biti okrenut toj struci, da li smo u toj struci zadovoljni ili nismo, bitno nam je da su zadovoljni oni koji kod nas dolaze, a to su naši pacijenti. Ono što ja mogu da kažem, da je naša ideja koju ćemo proklamovati i gde imamo odobrenje od svih saboraca u ovom bloku, je da moramo da radimo, da zadržimo našu decu ovde, to možemo da radimo i da uradimo samo ako budemo napravili bolje uslove života, a mi to znamo kako, mi možemo i hoćemo. Moramo da radimo na tome da nam se poveća broj novorođene dece, zato što i to možemo. Ovo je najlepša zemlja sa najlepšim ženama, gde se rađa najmanji broj dece i natalitet nam je negativan. Ovo je najplodnija zemlja gde uvozimo povrće i voće iz zemalja i ne znamo kog je kvaliteta. Ovo je zemlja časnih i čestitih ljudi, duboke istorije koju su nas ubedili da ne trebamo da potenciramo. E pa, gospodo draga, sve ste pogrešili. Ne da ćemo da je potenciramo, nego ćemo da izdignemo i ono što ste nas naterali da zaboravimo i da naučimo našu decu ko smo i šta smo, koliko vredimo, koliko znamo, a koliko možemo i šta možemo da uradimo, to ćemo vam pokazati. Znači, kao što su rekli svi ostali, broj 11, prvi i jedini. Hvala. Veliko.